Dobro večer, moje ime je Sonja Momčilović i želim da vam predstavim moj Blue Moon koncept. Blue Moon Cosmetics je tradicionalna zanatska radnja za proizvodnju finih kozmetičkih preparata, ali ja sam otišla i korak dalje. Pre par godina napravila sam dobru poslovnu saradnju sa švajcarskom kompanijom Induchem. Od njih sam uzela supstance i formule i po njihovim formulama proizvodim preparate. Tako da sam spojila staro i novo i to je potpuni trend u svetu, znači na staromodan način proizvoditi nešto što dolazi iz najsavremenije tehnologije, iz jedne radionice, iz jedne laboratorije koja je potpuno na svetskom nivou. Tu se snabdevaju Helena Rubinštajn i mnoge ozbiljne kompanije iz ove oblasti. Takođe, druga moja inovacija u okviru proizvodnog programa to je da sam ja klasične kreme i emulzije zamenila ovako jednom dvokomponentnom kremom. To je serum i ulje i tu smo preskočili jednu veliku količinu hemije koja sve to drži zajedno. Ono što meni omogućava da ponudim ovako jedan zdrav i prirodan oblik nege je baš to što sam blizu kupca, zbog toga što su prirodna biljna ulja jako osetljiva i nisu baš interesantne velikim korporacijama jer se ne mogu kroz veliki niz skladišta i magacina i trgovaca prodavati u policama. Ali kako je trend izlazaka iz te mas produkcije, onda mislim da tu postoji velika šansa nas malih proizvođača koji lokalno proizvodimo, ali opet visoko tehnološki zato što je ovde Induhemova supstanca, a ovde prirodna biljna ulja, antioksidansi potpuno prirodni i fantastični. Iskoristljivost je veća, konzervacija je manja i sve je mnogo bolje. Razvoj Blue Moon Cosmeticsa vidim u edukaciji tržišta i edukaciji eventualnih malih ćelica koje bi na sličan način proizvodile lokalno u Nišu, Kragujevcu ili već gde god je blizu, jer je poenta ovoga da sve bude blizu. Naravno, o ekologiji i upošljavanju lokalne radne snage, slabije zapošljivih žena, već i da ne naglašavam, to se logično iz ovog svega vidi. Kupovinom ove neke nove laboratorije postigla bih bolji kvalitet proizvoda, a bolji kvalitet, veća čistoća znači automatski manju konzervaciju i automatski znači zdraviji proizvod. Takođe vidim proširenje i u prirodnoj zdravoj šminki. To je tailor-made model, znači vi dođete, mi vam pravimo po meri i to je nešto što je potpuni hit u svetu, tako da smo tradicionalna, stara, potpuno trendy brand i band.